Aleksandre, da počnemo od onog najsvežijeg, medalja na svetskom prvenstvu, kakvi su utisci? Utisci su, ne znam, ni ja pravo ti kažem kakvi su utisci. Nisam ja, prvo nisam neki tip koji onako, kad sam najbolji na takmičenju, tad sam najmanje emotivan. Nisam neki taj što ima ono emotivne praske, ali definitivno da se osjećam prezadovoljno i onda naravno ovo sve što sleduje posle osvojene velike medalje, pored mojih redovnih, naravno, svakodnevnih obaveza, onda idu i neke medijske i pozivi, čestitke i tako dalje, tako da veruj da bi lakše podneo ono jedne sedmodnevne pripreme nego sve to, ali to je stvarno ono deo posla i umem da uživam u tom. Zatekli smo te ovde u Master Physicalu, kako napreduje oporavak? Pa mogli ste me zategnuti u Master Physical u poslednjih maltene 10 godina. Kad se, nažalost, dese neke povrede pa se oporavljam, da li kad se oporavljam od natpornih treninga, dakle preventivno da se te povrede ne bi dešavale, ceo život ističem važnost toga i mnogo mi je važno da imam partnera ovako u najvećem delu svoje karijere. Bliže se olimpijske igre, šta očekuješ? Pa očekujem da se spremim prvo dobro, nadam se da neće povreda biti, nadam se da ću da budem, da uradim ja što se kaže šta je ono što je do mene, da mogu taj dan da budem na nekim svojim maksimumima, a sad da li će to biti dovoljno za još jedno od odličija, ja stvarno nadam da hoće i da uz malo sreće koja je uvek neophodna, da će to sve imati smisla kao i na ovom svetskom prvenstvu. Promenio si kategoriju sa 90 na 100 kg i ispostavilo se kao odličan izbor. Planiraš da nastaviš? Pa da, ja sam sada u toj kategoriji, nisam ja to ništa menjao privremeno, što se kaže, ja sam u krajnjem slučaju napravio velike rezultate do 90 kg, tako da to sad, i stvarno sam i verovao i verujem i dalje da, i ne samo vezano za mene, nego i za bilo koga drugog, i to sam pričao i pre nego što sam osvojio ovu medalju, da ko prosto čovjek radi i ima kvalitet, da je to kategorija, ajde manje više, samo je pitanje vremena kada će se adaptirati, i onda će rezultata biti. Ja se ne mogu kažem iskreno i da sam se adaptirao, ja i dalje sam ispod nekoliko kilograma, ispod onoga što bi trebalo da bude optimum, ali definitivno da se dobro osjećam, dobro sam pripremljen. Malo mi prija to, ta promjena protivnika, iako sam ja u toj kategoriji od kad je korona startovala, pa nismo imali tih trening kampova dovoljno da ja zapravo isprobam protivnike gde treba, ja ih probam na takmičenju, to je malo nezgodno, ali definitivno onako, ljudi, ko maltene u tenisu, stalno se manje više u odmaklim fazama takmičenja, isti borci sreću i kod nas. Tako da to mi je malo osvežilo motivaciju i osvežilo žar. Malo sam i telo oporavio, jer to dugovodišnje skidanje kilograma ume malo da ostavi nekih posledica. Naravno, opet će me čekati pre ili kasnije, nadam se pre, zbog optimalnog nivoa kilaže, ali za sad mi definitivno prija da i o tome ne moram da razmišljam. Da li su olimpijske igre naredni izazov ili si nešto pre toga planirao? Pa izazov je što se kaže svaki trening, bukvalno, naročito kad se spremamo za tako velike takmičenja, trening ume da bude i teži nego samo takmičenje u fizičkom nekom smislu, toliko da imam često tremu pre trening, verujte. Biće nekih priprema i odlazaka van grada ili čak i van zemlje, u zavisnosti od toga šta se ukaže kao prilika. Opet kažem, zbog korone se sad dovijamo, nemamo nekih zvaničnih priprema, nego se dovijamo na neke načine kako da napravimo sebi najbolji trening, a što se takmičenja tiče, toga neće biti svakako, tako da sledeći su olimpijski. Hvala ti puno i želimo ti puno sreće u Tokiju. Hvala tebi, bilo mi zadovoljstvo.